Poštovanje, dragi gledalci. Evo, danas sam bio malo u kupovini, pa sam kupio neke stvari za kuhinju. Pa rekoh da podelim sa vama ove informacije, pošto je šta, možda će vam biti od koristi ili zanimljivo. Pa da vidimo šta sam danas sve kupio. Evo, krenimo redom. Evo ova daska za seckanje, za sečenje mesa, povrća i tako dalje. Znači kuhinska daska za sečenje. Cena 250 dinara. Povelika daska. Od tvrde plastike. Lako se održava. Zatim činija. Činija koja možda služi za razne stvari. Uglavnom možda se muti nešto u njoj. Ili može, recimo, kokice da stavite u nju da jedete, bilo šta. Zatim ove male činijice. Vrlo su zgodne. 30 dinara komad. U raznim bojama. Onda ove plastične činijice. 40 dinara komad. Može u njih da se stavi tako neke sitnice, neke grickalice, šta ja znam. Da, ova činija vam je, ova velika je 200 dinara. Zatim, ova posuda ima obeleženo, ovdje vidite, za merenje. I zgodno je da se izmeri količina neke tečnosti, može šećer, može brašno i tako dalje, za kuvanje. Zatim imamo ovdje ove kuhinske zanimacije, da kažemo. Atraktivni su boja. Ovo je ono za mućenje. Pa onda imamo ova dva zanimljiva noža. Metalni su, nisu keramički, metalni su. Ovo se skida, ova navlaka, ali su ovako, zgodno je ovako za držanje, dobro prijanja. Oni su za kuhinju. Zatim imamo ovo, to je kao, ne znam ja šta, recimo za prevrtanje fašira, prženog mesa i tako dalje, prženih jaja na oko, ili za zahvatanje prženog mesa i stavljanje u tanjir. Pa onda kroz ove proreze iscuri višak ulja. Ovo vam je 150 dinara. Noževi su isto po 150 dinara. Ovo je, mislim, nekih 180 dinara. Sad dolazimo do ove drvenarije. Znači, vrlo lepo, čisto drvo. Ovo vam je za med. Tu se med, ovako umoči se u med, pa se uvrne i onda na tom ostane. I onda iz tegle vadite med i stavljate u čaj, recimo, ili mleko, ili kafu, već šta. I onda med sa toga curi. Znači, to je baš specijalno za med, drveno. Ili ako hoćete da probate med, onda s tim zahvatite. Onda ova mala drvena kašikica. Znači, nisam mogao, nisam još skinuo u cene, nisam mogao da odolim. Vrlo je simpatična. To je za mešanje meda, za uzimanje, za konzumiranje meda, jer kažu, znate ono pravilo da ne bi trebalo med da se uzima metalnom kašikom, ne valja. Ovo je 60 dinara i ovo je 60 dinara. A ova veća kašika, to je sad nešto između varjače i kašike. Vidite, zašto sam ja sad to uzeo? Može čisto drvo, vidite kako lepo izrezbareno. 80 dinara je ovo. Može s njom da se meša kao sa varjačom, ali onda šta je poenta? Ako je varjača,
ravna, onda sklizne sve s varjače, pa ne možete da probate. A ovdje kad malo promešate jelo, recimo supu, pasulj, šta ja znam, onda malo tu ostane u ovoj kašiki, pa i probate. Malo pirete da raskladite i probate. To je znači drvenarija. I ovdje imamo, ovo je bilo u kompletu. U stvari, ovo je bilo posebno. Ovo je jedna plastična varjača. Ona je negdje isto 80 dinara, čini mi se. Tako, živopisne boje, pa lako se održava, tvrda plastika ili tako neki otporan materijal. To je klasična varjača. Čak i ona malo udubljena, vidite? I na njoj može da ostane malo onoga što treba da probamo, pa kad promešamo isto probamo. Mada više cenim, iskreno da vam kažem, više cenim ovu varjaču drvenu. Nekako, ili ovu kašiku drvenu. Čak mislim da ću možda i da jedem sa njom. Baš mi se sviđa. Nekako mi deluje plemenito. Drvo je plemenit materijal. Vidite sad da uporedite. Vidite, plastika, drvo. Nije isto. Drvo je topao i plemenit materijal. Ali, eto, sad su u trendovima neki plastični delovi. Ovo vam je jako zgodno, umočite u žumanca i recimo da premažete neke kolače. Primjer, pravite ovu štrudlu sa makom ili s nečim drugim i treba da se premaže. Onda tu malo u ovu činicu razmutite žumanca i malo ulja i onda ovako kao ova četkica za slikanje umočite i premažete. Ovo je špatula klasična, obično za neke filove od kolača i šta znam da se dobro pokupi. Ona je savitljiva, vidite. I u kompletu je i ova kašika tvrda, plastična. To je u kompletu. Ove 3 stavke. I one su 180 dinara. Eto, dragi gledalci, to je ono što sam kupio danas u vezi kuhinje. Ako vam video bio zanimljiv, lajkujte, delite i prijavite se na moj kanal, a mi se vidimo uskoro u sljedećem videu. Prijatno!